Ovo je lipo, svaka čast. Ajmo redari, stražari, poglavari, čujete sve oko sebe. Brizan, Mrki. Evo ova piva da je sama, a nije sama. Mrki, Brizan, koja žestoka će biti ova borba, to je sada, da vidimo, pljesa publiku, zaslužili pretposljednja borba velike bikijane, braće Parčina, Brizan i Mrki, malo se gledaju, ali sad će to krenuti žestoko. A jeste život, evo, ja te nosim zakon, ne znam. Brizan. Odlučujemo publiko, pozdravimo pljesak, pozdravimo, zaista odlična borba. Pozdrav Kramujo. Pripazite vi na izlazu. Sad će oni opet, nema puno stanke, Brizan i Mrki. No, dobro, ovo je prva borba, ima još jedna. I evo ga. Došao je trenutak da saznamo da je Mrki bio bolji, svaka čast, čestitke i Mati i njegovoj ekipi i Brizanu, ali
za braću Burić i Mrki, veliki pljesak i ekipu, pozdrav, svaka čast ljudi. Pa za Matu bit će još bitaka i Bikijada. Bila je to predposljednja borba u ovogodišnjoj Bikijadi i organizaciji Braće Parčina.